Četvrtkom, tačno u podne. Naratokratija sa Borisom Đurićem. Ovo je trenutak. Ovo je trenutak. Bravo! Bravo! Kažu da je publika igrač na terenu, ali činjenica je da su upravo komentatori, ako su dobri u svom poslu, taj dodatni igrač za sve nas koji pratimo sportski prenos iz našeg udobnog doma. Komentatori mogu biti i prave sportske medijske zvezde, kada ih ponese atmosfera. Zbog komentatora nam neki sportski prenos može biti dobar ili loš i možemo se pitati da li bi neki drugi komentator bolje uradio posao. U stvari, uopšte ne znamo koliko taj posao može biti stresan i težak. Dobrodošli u Naratokratiju. Moj gost je sportski komentator i radijski voditelj Smiljan Banjac. Pitanje koje se prvo nameće je koja je ljubav bila prva, sport ili radio? Ja sam bio sportski tip, jer nekako dolazim iz kraja gde se negovala tradicija i duh nekih, da kažemo, vodenih sportova. To je znači Banjica, to je Miljakovac, Kanarevo brdo i tako dalje, a mi znamo da je nekako to podneblje beogradsko iznedrilo i najveće vaterpoliste koje trenutno imamo, od Dekija Savića preko Dači i Kudinovića, mada su oni dosta mlađi od mene ili relativno mlađi, ali u tom nekom kraju odrastanja mi smo bili nešto stariji, Dekija je sa nama non stop bio, mi smo komšiji i drugari iz tog perioda i nekako se ta ljubav prema sportu razvila u nekim ranim, da kažemo, danima, pa ne ni tinejdžerstva, ali i ranije, jer Banjica je bila takva kao takva, negovala je tu tradiciju da ide po školama, osnovnim školama i onda selektuje određene, onako sposobnije devojčice i dečake za razne sportove. To je bilo fenomenalno. To je ono ustrojstvo kao u Sovjetskom savezu bivšem. Znači vidiš kako stvari funkcionišu sa te sportske strane, vidiš da ima dosta dece koji su možda vrlo ovako sposobni da budu u tom smislu izraženi. Vidi se da imaju sportske inteligencije. Pa tako je. I onda ti na vaterpolo, ti na odbojku, ti na stoni tenis, i tako je bilo. Stvarno selekcija, ne znam da li je bilo tako u ostalim školama, ne sjećam se, ali su nas tako i profilisali i tako sam ja krenuo na privanje mnogo ranije od svih ostalih i tako dalje i tako dalje. I da, ljubav prema sportu se najpre razvila, pa tek kasnije odrastanjem do neke te 17-18 godine počeo sam da se zanimam i za medije kao takve. I to se danas ne sme, jel? Da se ide po školama i da se gleda koje... Pretpostavljam da bi to danas bilo zabranjeno i da bi ti neki pedagozi i ti neki trenerski radnici ili recimo tvoj nastavnik fizičkog morao prvo da pozove roditelje pa da traži neku saglasnost, pa nešto slično, jel tako, da bi uopšte do deteta mogao da dođe i da se njim porazgovara, a ne daj Bože da mu neke vaspitne deli, jel kao u naše vreme kad smo bili klinci, to danas kad bi se dogodilo... Sad ti neko kao gleda decu. Gledati decu, sportskog društva. Tako, ali kontakt s detetom u smislu onih nekih vaspitnih, o kojima se ranije pričalo, dakle dete koje ne dobije ćušku neće da izrasta u dobrog čoveka i tako dalje, znači te priče danas jednostavno ne piju vodu, licemerstvo je došlo do te mere i izraženo da čak i u tom kontekstu, a znamo da roditelji umeju i tekako, jel? Znači sada samo ako dete... Šta rade u 4 zida, to nas ne zanima, jel tako? A u ono vreme je bilo potpuno drugačije. Samo dete dokupiš za ruku i da odvedeš u sportski klub i da tu se testira i šta god. Tako je. Ti si znači imao afinitet prema sportu, odmah si se osjećao kao sportski tip i to je bilo evidentno i... A koji je bio moment, evo ti reći ti koji je moj moment bio kada sam se ja zaljubio u radio. Ja sam otkrio radio mnogo kasnije, pošto sam slušao uglavnom kasete, ploče i kasete i kao snimanu muziku, snimao sam. Onda sam počeo da snimam na kasete, znaš svi smo jurili tada pa smo čekali programe da snimimo neku pesmu. Pa smo jurili stanice gde ima manje priče, a one koje su puštale pesmu od početka do kraja, to su bile najbolje jer onda lepo možeš da snimiš. I onda jureći te stanice koje puštaju najbolju muziku, ja sam čuo da postoji neki govorni program, nije samo muzički. I onda sam počeo da slušam jednu, drugu, treću i odjedno sam uhvatio sebe kako slušam svake noći, pošto sam tada noću učio, što je suprotnost od sada, sad sam obrnuo sve noću, ne funkcionišem uopšte, samo u ranim jutarnjim časovima, ali već sam bio student kad sam otkrio radio.
Ovo nije baš precizna izjava. Radio sam zapravo otkrio u vojsci kada sam posle srednje škole otišao u šumu, a moja drugarica na 202. Imali smo mali tranzistor i ja sam antenu uvlačio u cev puške da bih bolje hvatao tu emisiju. Međutim, fascinacija radio programom me uhvatila kad sam kao student slušao više stanica. Izvinjavam se na korekciji. Izvolite, gospodine Banjac. A ja sam mnogo ranije otkrio radio slušajući najpre Studio B, diskomere i tako dalje, obavezno. I nekako afinitet prema, ti znaš da volim disco muziku, da volim posebno italo disco, a o čemu se zapravo radi. To je neki početak 80. godina, bio sam jako mali, odnosno mlad, i tada sam počeo da se zanima konkretno za određene žanrove. Znači, to mi je već bilo uz taj sport koji smo pomenjali. Ja sam počeo onda, trenirao sam i plivanje, i vaterpolo, i posle sam išao na fudbal, i tako dalje. Pa sam kao veliki zvezdaš najpre trenirao u Partizanu, pošto u Zvezdi nije bilo mesta, pošto je veći klub. To je tako bilo tada. Nije moglo da se dođe do tih ali kaže, idite u ovaj manji klub u Humskoj, pa kao tamo, pa ćemo onda da vidimo. Tako je to bilo u ono vreme, malo isto šale kao i danas. Ako se iskališ malo u Humskoj, izraženije. Da. I to je sve trajalo dok su drugari svi na okupu i tako dalje, dok mi treniramo zajedno, sve je to u redu, ali kako koji jedan odustaje, tako odustaješ posle i ti i tako dalje. Ali što se konkretno radija tiče, da se nadovežem na tvoje pitanje, odnosno na tvoje izvorne momente i ljubav prema mediju, odnosno prema radiju, kao takvom jeste. Od svih medija meni je ljubav prema radiju i dan danas primarna. I to iz prostog razloga što to što čovek radi radići na radiju, to zadovoljstvo koje ti imaš kad si ispred mikrofona, način na koji ti objašnjavaš vreme, prostor, nešto što se ispred tebe događa, nešto što neko ko je radio samo na televiziji ili u bilo kom drugom pisanom mediju neće moći da dokuči. Kad kažem neće moći da dokuči, to način na koji ti razvijaš percepciju, način na koji ti razvijaš i govorne segmente, radići na radiju obogaćuje svoj jezik, jer ti moraš da dočaraš uvijek nešto što vidiš ispred sebe, pa ja sam oduvek želeo da radim kao radio komentator fudbalskih utakmica. To me zanima. Slušajući Vreme sporta i razonode, slušajući te stvari, one razne Kamenjaševiće i tako dalje, pa da, Edo Peci i ostali, Vreme sporta i razonode, to je išlo vikendom, pa se oni uključuju u Radio Beograd, koji Jordan Ivanović, te legende radio novinarstva, Nikita također kasnije na televiziji i tako, ali ovi radijski, kad oni kao u tesnoj koži, kad ima onaj moment, jel pao gol, nije stativa i tako dalje, na kraju ona jedne od tesna kođa 4 ili koja već nije bitno, ali i nekako to mi toliko bilo interesantno i zanimljivo, ta njihova komunikacija i to, pa kao još prenošiš sport koji toliko voliš, pa zar ima boljeg zanimanja na svetu. Ali ono afiniteti prema muzici. Ima isto to kad te ne zanima sport. Tako je, da. A ovdje sad spojiš fudbal ili spojiš neki dobro tenis, sad ono preko radija, to nisam ni razmišljao u to vreme. Imali smo Bobu, Živinović i tako dalje, Prpiće, Velike Jugoslavije, pa nismo sad mogli baš tenisom da se bavimo na radiju, jel? To je posebna tema koja me zanima, samo malo kasnije, jer između me zanima taj moment kako si postao komentator. Kako se uopšte postoje neki legitimni put i neka mala vrata? Postoje. U ono vreme, ajde da kažem, postojalo sa mala vrata, to je neka vrsta preporuke. Znači, neko te povuče, kaže, dođi ovde, malo ćeš da izuđeš to, uz ovog nešto starijeg, iskustijeg i onda ćeš vremenom dobiti mogućnost da sedneš ispred mikrofona, da prenosi celu utakmicu. Ali, evo, doći i do toga, onaj moment kad sam zavolio radio u muzičkom nekom smislu, to je i to žanrovski, kada pričamo o muzici, moment kada sam slušao ne samo Diskomer, nego na 202 koja je bila moja omiljena stanica, pa i Oblak u Bermudama kod Dače Kocijana koji danas aktualan i tako dalje, i onda sam od uvek želeo kao kakav glas ima Dača ko ti, Borise. Znači glasine neke koje samo zamišljaš kako on možda izgleda i da li ću ikada moći ja tako nešto, a onda upoznaš tog nekog idola i sa njim i radiš određene stvari, razumeš? Kao što sam ja upoznao mnogo kasnije. I Daču, tako je. I oni posle dolazi kod nas u program i o tome ćemo možda biti u prilici da pričamo, a on čovek evo traje i danas također radi na toj istoj 202, ali tu je i disko susret sredom kod Dragana Kozlice, najčuvenijeg disk majstora DJ-okeja uz Modlija, koga također izuzetno cenim, poštujem i tako dalje, i sa kojim sam bio u prilici čak i da radim, tako, na Radio Laguni, isto idol iz detinjstva, i nekako kad ja sad ovako nabrajam, odnosno nabacujem i pričam o njima, pričam da iz pijeteta, neki nisu nažalost sa nama kao Dača Koci, kao Modli, ali ostali jesu, i taj Dragan Kozlica koji je vodio disko susret, odnosno Disco Top 20. Tako se ima zavolio recimo Italo Disco.
Ja sad ovako nešto nabacujem jer mi dolaze onako emocije i dolaze mi bukvalno onako kao flashbackovi u to inostranstvo, jer često mi kažu onako u zezanju, brate, ti si Forrest Gump, daj, nemoj da žešla više toliko, ali toliko kao blizanac, dupli. Znači ima nas toliko u meni da znači za 15 minuta sam u stanju da promenim 15 različitih raspoloženja ili da se bavim s 15 različitih stvari i ne mogu da se odlučim s kojom bi pre. I mene je fascinirala ta sposobnost verbalizacije misli. Jer ako ne možeš... Radio, jer ako ne možeš, to je rupa u programu, to je crno. Tako je. Ne možeš da se nasmeješ, ne možeš da napraviš neku gestikulaciju, neku nonverbalnu komunikaciju. Ti moraš da pričaš, moraš smisleno da pričaš, moraš metodološki da pričaš i to je zapravo jedna lekcija koje se ja držim u životu šta god da radim, ne samo vezano za radio. Jer prošao sam tu studio Beosku školu, prošao sam kroz taj rad, upravo to što ti pričaš, doduše, ja sam koristio mala vrata. Ima u životu nešto što te vuče, nešto što te gura, jel? Ja sam imao tu sreću da me je to vuklo, ali me nešto i guralo. Jer sam imao prijatelja koji je radio na Radio Beogradu. Tako da sam prvi put došao na medije uz čao, jel mogu da se vratim? Kao ja u komentatorski posao. To je ta priča, jer ti imaš neki konkurs, ali oni su bili retki i tako dalje. Jesu. Da sam, ne duže priču, bio je pre toga još jedan konkurs na Ritmu srca. Ja mislim da se to pominje, pričali smo. Ti si bio na studiju B kad sam ja pokušavao do NTV-a da dođem. Recimo Tariko Jedinović, ili ako ja bio direktor NTV-a studiju B. Od 93. Tako je, i ja sam prošao prvi krug konkursa, kao želeo da radim na televiziji. Tada sam još pokušavao kroz razne ja sam pomenuo i 202, Indeks 202, Dragan Đilas je tada bio urednik, recimo, kulturne redakcije u okviru Cekić je tada bio glavni odgovorni urednik, imali su Indeksovo pozorište, ali šta? Ja sam do Indeksa 202, to govorim pre 88. 87. recimo, taj neki period pre vojske, želeo sam da uđem, kao što sam pokušao na ovaj treći kanal za okolnim putem da pokušam da uđem u neku vrstu rada, da ostanem tu, pa kao malo ti nisi loš, pa ajde ostani, pa dolazi i da kao uđem. Tako sam na Indeks želeo da uđem tako što sam poželeo, slušajući Indeksovo radio pozorište, da pokušam da glumim jer sam voleo to više od svega, ti znaš da volim. I dan danas igraš. Isto prva ljubav. Te glasovne uloge koje su super. Ja samo čekam moment, kao tamo sam u redakciji, čekam moment, ne daj Bože da se neko prehladi od njih pa da mi daju šansu samo minut da me čuje neko, znaš, Mićko, Bićko, kogod. Kako to izgleda? Malo mi piše vizualno. Imao sam jako dobru, da kažemo, predispoziciju. U kom smislu? U tom smislu da sam ja, pokušavajući na razne te medije da uđem 80, 90 i tako dalje, odjednom 94, 95, bum, privatnih radio stanica u ono vreme, Pingvin, levo, desno, pojavio se neki Golf radio u tom trenutku koji je bio ekstremno popularan i slušan i ja još jednom, po ko zna koji put kažem mom kumu, koga stalno pominjem, jer smo mi svuda konkurisali zajedno i ništa nismo prošli, idem ja na onaj Golf radio, ajde, koliko puta viš, sam ovoga puta odem, rekao idem tamo, kao hoću da snimamo one reklame, kao tim talenata je postojao kao Mićkov ti talenata, samo je kasniji urednik Miroslav Galonja, čuveni Miroslav Galonja, koji nažalost nije sa nama, oformio fenomenalan produkcijski tim koji je pravio isto takve reklame, koje je pravio Mićko iz Indeksovog pozorišta. I opet ja se vraćam na onaj Indeks, mogu bi ja tu da uletim u tu produkciju, da snimam reklame i da konačno iskažem sebe, možda dobijem mogućnost da radim i na radiju. Dobilo, sve se to sredilo u 6-7 meseci i ispred mikrofona i neka turistička emisija i to je krenulo neke 95. 96. Pa je onda u međuvremenu tokom onih turbulentnih godina taj radio je podignut na nivo sportskog radija, to hoću da kažem, bio je jedini i prvi profilisani sportski radio pre onog Sport FM-a, koja je sad kao nešto čuven, ali sve je to nastalo na tragovima prvog sportskog radija u bivšoj Jugoslaviji koji se zvao Golf radio. Zato je golf. Zašto se nalazio na golfu i bavio se ali kako je izgledao taj prvi moment? Ti si bio tamo, znao si zašto si tamo, ljudi su znali zašto si ti tu. Da, i transfer se dogodio. Znači, to je jedan od onih transfera kada ti sa Golf radija, koji je sportski radio, putuješ sa ostalim kolegama, znači idemo na gostovanje sa Zvezdom, gostovanje sa reprezentacijom i tako dalje. Ja kao jedan od onih koji radim na radiju, kao kolege, radio, novinari, izveštači, idem naravno, ne turistički, nego idem poslom, kao novinar Golf radija, sportskog Golf radija, na razna putovanja, sportska, fudbalska, odbojkaška, kako god.
I onda su me primetili ljudi, Slaviša Veselinović koji je bio urednik sportske na BK televiziji čuvenoj, koja je takođe počivša, baš kao i golf, i to je sad vrlo interesantan moment za mene da sam na neki način zatvarao medije u kojima sam radio, da diljem onako redom, ali šalu na stranu, pojavi se BK Telekom i poziv Slavišin, kaže, što ti ne bi prešao, kaže, na televiziju? Ja onako u šoku, znači televizija najbolja u tom trenutku, privatna televizija koja postoji, i upravo to koja prenosi oba medija. Tako je, radio komentator na televiziji. Vidi ti, tako je, vidi ti sada, ja tebe pratim stvarno na svim ovim putovanjima, ti si tako sposoban da ti radiš kod nas u redakciji, nema tu nikakvih problema, znači ti sad vidi tamo kako to, da te prebacimo, zaposlimo odmah, kaže, kod nas i to, eto, to je taj neki lakši put, ovamo sam bio zaposlen, odmah preuzimanje je palo bukvalno u roku od nedelju dana i ja postajem televizijski novinar. Znači televizijski koji sada sa onim radijskim iskustvom od 95. do 2002. godine, dakle jedno bogato iskustvo, to radijsko, nisam menjao radio stanice, radio sam na Golfu tom prvom i kako je Golf rastao od početka te 94. odnosno godinu dana kasnije pa do 2002. sam samo isključivo radio na Golfu. I profilisao se kao taj sportski novinar i onda dobio prvi put mogućnost, evo to konačno da odgovorim, 2002. godine BK Telekom je bio poznat po tome da imao sportske vesti, imao je prenose Premier lige i Primere španske. Dakle, jedan od najgledanijih medija u tom smislu. Aca Stojanović, Bošković, Milan, Vlada Mijaljević, kasnije Miljan, sva ova ekipa koji danas radi sport, Aca posebno na RTS-u, kao i urednik i komentator reprezentacija, to je ta ekipa koja je bila među prvim, da kažemo, prvo oformljena ekipa u okviru BK Telekoma i ja uletim u tu ekipu i onda sam uz Acu, uz Milana Boškovića i tako dalje učio taj zanat. Odnosno, sa njima pratio fudbalske utakmice, slično ovako kako tebe u studiju, jedan monitor, dva monitora, pratim, onda šta se dešava na terenu. Koliko je velika ta kabina? To je glova soba. To je glova soba kao bilo koja radijska glova soba ili evo sada, ajde, možda slušalci i ne znaju kad mi kažemo glova soba, to je kao, ja to poredim, imamo sluške, imamo one, nisu Madone, nego slušalice sa mikrofonima, kao kad vidiš pilotsku kabinu. Ja to kažem, šta je to glova soba? To ti je pilotska kabina, razumeš, koja ima jedno ili dva sedišta, ispred sebe imaš veliki prozor, kao gledaš kokpit, ispred sebe i ispred tebe je tonac koji sedi za miksetom i on ti govori, signalizira jedno drugo, imaš neki kao semafor, to za odbrojavanje vremena. To je kada prenosiš odavde nešto što se dešava. Tako je, znači glova soba kao i bilo koja na televiziji je glova soba. Znači, a kada gostuješ? Kada se gostuje, to je nešto potpuno drugačije jer sam imao prilike da radim i kao gostujući komentator, onda si u otvorenom. Uslovno rečeno, ako si na stadionu, to su znači komentatorske pozicije koje su bukvalno u okviru te neke medija zone, gde su svi mediji i onda ti sediš za stolom, ispred tebe su isti ti ekrani i tvoja veza sa, recimo, veza sa Beogradom koja ide preko onog IDS-a, kako se već to zvalo u to vreme, sluške i ti onda dobiješ instrukcije od režije iz Beograda, kada ideš u program, kada si van programa, tako to u osnovnom funkcioniše i kada radimo odavde sa Eurosporta, koja mi je takođe matična kući. I tonski ste izolovani jedni od drugih, da možete da viknete... Nismo. Ne, kad si tamo, a meni se recimo dešavalo da radim svetsko prvenstvo, ja sam tada, recimo kasnije, evo sada skačemo, bio sam tada još uvek na BK, ali sam prvo veliko takmičenje na kome sam se iskazao, to je bilo svetsko prvenstvo u fudbalu 2006. u Nemačkoj. Mesec dana sam sa RTS-om bio, pošto je BK dobila pravo prenosa godinu dana ranije. Prva privatna stanica koja je ikada uspela da otkupi prava prenosa, a da to nije RTS, odnosno javna kuća, javni servis. I BK je dobila tu mogućnost, ali umeđu vremenu se dogodilo ono što se dogodilo, zatvaranje, dakle još jedno u nizu, medija i tako dalje, upad policije, sve to bilo i onda BK je morala da ustupi to nekome, naravno RTS se tu našao, ali uz klauzulu da jedan od komentatora, odnosno tehničko vođstvo, odnosno tehnička ta struktura ide takođe sa RTS-om u paketu, znači da se to ne odvaja. Onda sam dobio mogućnost da radim s kolegama svetsko prvenstvo tamo i onda ti, kažem, nisi izolovan, nego gledaš Japanca koji je bukvalno u boksu pored tebe, to su boksovi, bukvalno. Znači, samo ako malo možda staklo, ali sve je otvoreno i tu je Japanac koji urla pored tebe, sa ove strane ti je Meksikanac koji isto skače, iznad tebe stoji neki iz Hondurasa, razumeš, koji urla tako i ti si bukvalno okružen svim tim ljudima koji takođe navijaju za svoje timove i čuje se.
I ti njih čuješ, ne možeš da budeš od njih izolovan. Drugačije je to u recimo dvoranama gde si ti onda u nekoj kabini i tako dalje. Sada kada bi neko ušao u tu sobu sa strane u momentu kad je napeta situacija, on bi čuo gomilu ljudi koji svaki svog boksa... Recimo, samo su tu mikrofoni, mikrofoni su, ajde kažemo, sa ono usparenog dejstva, tako je, koji ne prikupljaju šumove sa strane, ali ti ne možeš da budeš izolovan, ima slušalica u redu je, ali ja čujem njih. Jer do nas, recimo, sećam se te anegdote 2006. Sada ja sa Viškom, Viško je prenosio, ja sam bio kao pomoćnik, kao kopilot, jel? I sad da se nešto ne desi i tako dalje. Radili smo dali 3. mesto Argentina, Nemačka u Stuttgartu i do nas su bili Japanci. Japanci izuveni, znači i ovako podignute noge, izuveni, leto je, jul. I oni Japanke skinute, podignute noge ovako, znači i tako prenose utakmicu. Ja ovo pokazujem, sad nismo imali mobile, znaš, pa da ja škelcanka i da to šaljem, da rekao, brate, radi svetsko prvenstvo, kako je to ponašanje, daš neko će da tu, ne, oni podignute noge, gore, bosi, prljave, noge, kao da čekaj, vratit ćemo nisu mogli da verujem. U kulturološku etiku. To je nešto drugo, ali kažem kako to izgleda. To je jako zanimljivo, ali vratit ćemo se na to samo da prvo još jedna stvar koja me zanima, radna, poslovna, profesionalna etika. Nama je uvijek simpatično kada gledamo utakmicu ili kada slušamo zapravo komentatora, kada komentator dobije napad emocija. Posebno latinoamerikanac, da. To nam je u stvari također highlight u našem doživljaju utakmice. Međutim, koliko je to dozvoljeno kod vas profesionalaca? Dozvoljeno je, svakako da. Evo sad, ako bih mogao da kažem, ta poslovna etika sportska, odnosno novinarska, komentatorska. Pošto sam radio na desetine ili na stotine, recimo, Novakovih mečeva, u posljednjih, ne znam, od 2008. kada je on to osvojio prvi put Australian Open i pratim ga tokom čitave njegove karijere, radići kroz Eurosport i Grand Slamove. I mnoga velike finale, sa njim nemam, uslovno rečeno, mi se to šalimo među nama, komentatorima, sa Novakom nisam osvojio samo Roland Garros, to mi je krivo. Znači imamo te novinarske, odnosno komentatorske Grand Slamove, to se šalim i sa Viškom i tako dalje. On ima najviše Wimbledona, pošto Wimbledon ne prenose, jel? Kod njega u mediju, ali Eurosport je prenosio sva 4, pa sam imao tu priliku 1, 2, 3 godine da ukradem 2 Wimbledona. U isto vreme, ali nisam Roland Garros jer sam bio na svadbi kod svog najboljeg drugara i onda iz tog razloga nisam prenosio to finale koje on jedino tada prvo osvojio. Posle mnogo pokušaja, šalim se. Ali u onom patriotskom smislu, da. Meni su čak i zamerali razni drugi radići na Eurosportu koji ima kodeks ponašanja, tu knjigu, pravila PS, pravilo službe, koje ti moraš da prosto kako se komentator ponaša. Koliko je debela ta knjiga? Pa ima nekih 120 strana, recimo. Plava, pa onako, A4, da. I onda tu kako se ponaša iskašljivač, kada to možeš da koristiš, kada ne, kada pravila, znači ne pričaš preko ovog reditelja koji ti tamo odbrojava neke sekunde, takozvani Q point, onda on tamo, kad kaže Q point, onda on tamo znači reditelj, posle kad pravi snimak od prenosa, taj Q služi da on tu napravi rez. I onda ja tu ne mogu da pričam da ne bi uletao u taj rez i tako dalje, da oni na osnovu tih Q-ova posle prave, to sve piše u pravilu službi i to moraš da prostudiraš pre nego postaneš komentator, recimo na Eurosportu kao takvom u ono vreme. To je bilo 2006. posle tog svetskog prvenstva. Znači nije dovoljno da se ima sirov talenat? Ne, samo da sedneš, ne, onda moraš, tačno. Ali to što si mi ti pomenuo, koliko smeš da ideš van nekih standarda. Meni se dešavalo da radići Novaka i tako dalje, koji u to vreme stvarno eksplodirao i bio nam je najveća uzdanica u pojedinačnom sportu ikada. I imao sam tu sreću da ga toliko puta radim i tako dalje, slušajući komentatore koji su se recimo van našeg područja, odnosno iz Britanije i tako dalje, i prateći, znači, Andy Marije, vidim koliko navijaju i koliko su osrećeni. Ne mogu ja sada, a to piše u pravilu službe, znači ta osrećenost navijačka i malo pokušati jeste nacionalno to, ali kao da se ne ni podaštava protivnik. Oni su išli u krajnost i ja sam onda slušajući to rekao, pa dobro, a zašto bi ja morao da, ako se neki Britanac ne pridržava, što sam ja manje vredan kao komentator? I baš me kopka sada da čujem ko su najslobodniji komentatori na svetu. Ja bih rekao da su to komentatori iz Južne Amerike, a u Evropi možda Italijani. Moram da priznam da su u tom nekom smislu prednjači Britanci. Britanci? Bez obzira, pa oni nekako, oni postavljaju standarde,
prethodno i krše godinama, decenijama, nećemo reći o čemu, ali onda odjednom nametnu taj neki standard i onda kažu, pa ne, ali mislim, vi ste pre toga sve to radili i onda kao odjednom katarza se dogodila kao Nemcima i onda sad oni postavljaju sad posle svega toga neke standarde i oni se kao njih striktno pridržavaju, a ne. Znači, opet Britanci najgori među svom decom. Čini mi se kako se trude da uspostave pravila ponašanja samo da bi ih po nekom suludom pravilu kršili. Vrlo, tako je, znači plastično objašnjenje, to bi bilo to. A onda ja kao neki, neću reći tipičan Balkanac, tako kaže, pa mislim, ne može da mi vređa niko inteligenciju i to, ako imamo takvog jednog istaknutog sportistu i to koji beleži takve rezultate, ali koje vidiš ni podaštavan od tih mojih kolega u fazonu, da, on je neki tamo mali Srbin i ili igra protiv našeg velikog Endija ili igra protiv Endija Rodika ono vreme velikog Amerikanca i kod njih je sve to veliko, a on je tako mali, a beleži takve rezultate i ti vidiš od samog njegovog tog početka nije to direktno ni podaštavanje njega kao, neću reći njegovu nacionalnost, nego kao teniser koji dolazi iz neke male zemlje, neće on trajati dugo, ali dobro, eto, dajte mu tu mogućnost, tomu na kašičicu, pa uvek ide nekako posprdan ton. Kad je Novak počinjao, kad je beležio one rezultate, eto, on stalno nešto žali se da je povređen i uvek kada god napravi neki rezultat, bilo je, ti vidiš iz tog njihovog tona, ne mržnja, neću reći da je to mržnja, mrzi glup čovek, nego taj prezir kao. Evo, on je to uradio zato što kao nos, pa je uzeo medicinski time out, pa nije... I vidiš znači, ne gubi Marej zbog Novaka, jer Novak bolje igra, nego zato što Novak stalno uvek nešto... je to nešto, on se uvek izvuče, tako se nekako provuče, on nije džentlmen na terenu i sve je to jako nerviralo i to je zaista njega pratilo kao od samog početka, od njegove karijere i onda sam razvio u sebi to da... Pričao sam s Novakom o tome? Ne, nisam bio u prilici, ali svestan je on toga, zna, pričao je sa Viškom, mojim kolegom i tako dalje više puta i kad su početci, on zna i to je njemu u stvari davalo dodatnu motivaciju da on nastavi da beleži sjajne rezultate, jer sve to potištavanje, sve to bockanje sa strane ti osjetiš kao čovek, ali dati postrek i on je tako i izgradio tu svoju mentalnu snagu i taj oklop oko sebe takav kakav jeste, kakav ne pamtim kod bilo kog pojedinačnog sportista ikada na svetu. Ali iz ovog, kažem, komentatorskog ugla ja sam se trudio da uvek budem nekako, kada on beleži dobre rezultate, poene i tako dalje, ako pričamo o tenisu, a da nije fudbal, pošto reprezentaciju i domaći sport nikada po defaultu nisam ni želeo da radim, jer je to jedan glib, jedna žabokrečina u kojoj se čovek ne osjeća dobro, jer ako krene na jednu stranu pa pomene jednog, ako govorimo o večitim rivalima, uvek je to, sad si ti sad ovo, znaš. Večito neko trvenje, večito neko rivalstvo, večito nešto što nema veze sa sportom. Se desilo slučajno da prospaš kafu po britanskom komentatoru ili po nekom kolegi? Ne. Pa nismo bili... Teo su stvari da mislim naravno, ali ono što me zaista sada zanima je taj diplomatski kodeks također postoji među vama. I vi ste na neki način i ambasadori svoje zemlje. Pa, to stoji. I u tim nekim pauzama ste u istom prostoru. I pretpostavljam da isti snack važi za sve, kada ste neke prvenstvima, isto piće, isti catering. Spletom okolnosti, tenis nisam mogao da pratim sa kolegama po tim Grand Slamovima, nismo putovali, nisu nam nikad dali to mogućnost da, eto, tu još pokazuje se na neki način možda netolerancija, jer komentatori koji su na licu mesta, radići Grand Slamove, eto, ja od 2006. godine radim na Eurosportu, nikada nismo otišli ni na jedno putovanje. Vrlo interesantno. A kako se inače odlazi na putovanje? Čekaš da kako zovu ili moraš da apliciraš? Apliciraš kao komentator, imamo pravo prenosa i ti po defaultu, kao neko ko ima pravo prenosa, u zavisnosti od tržišta i od teritorije koju, recimo, tvoj matični jezik pokriva, na taj način se dele aplikacije za verovatno i učestvovanja kao komentatorske pozicije. Mi smo uvijek bili malo tržište za njih. Ja o tome govorim. Znači, Balkan, dobro, Srbija, znači, ništa lično, to je malo tržište. Malo tržište da bi verovatno dobili makar jednog komentatora po jednom Grand Slam turniru, to je znači jednom u 4 meseca. Nemojte, dolazite za džabi, onako nećete daleko. Recimo. I tako da, stvarno, pričalo se o tome da bi svi, znači, Eurosport kao takav se emituje sada više od 20 jezika sveta. Ranije je bilo samo na engleskom, kad smo mi počinjali, 2006. Odjednom su se otvorili ti takozvani prozori da se emituje na srpskom, prvi put sa ovih prostora, pa švedska, ruski u međuvremenu kasnije, znači Rumunija, Poljska, sve su to ogromna tržišta, Portugal i tako dalje. I tako je i Srbija dobila tu mogućnost da bude u tom Eurosport, da kažem, svetskom servisu Eurosport jezik.
I kao ići ćete, i nikad se nije desilo da se realizuju ti prenose, tako da ne mogu da ti kažem konkretno iskustvo u radu sa njima, ali kada su mreže u pitanju, one su razvijene i tako dalje, kada god recimo postoje neke stvari sa kojima ja nisam konkretno zadovoljan, ako je u pitanju promocija Eurosporta iz Britanije i tako dalje, koja na neki način se posprdno odnosi prema Novaku ili prema nekom drugom sportisti odavde, ja ne ostajem dužan i kažem, drage kolege, to nije u redu, ja dolazim kao ja sam vaš kolega iz Srbije, ja se s ovim ne slažem, napišem obavezno komentar ispod svega toga, oni to uvaže ili to sklone, recimo sada konkretno je bilo najveći momenti teniski u 2022. godini. Pa sad su dali, Eurosport je konkretno dao neki veliki kao vizual, na kome su u januaru se dogodilo to i to. Novak je deportovan zbog toga. To je jedini kontekst u kome je Novak pomenut u 2022. i to u negativnom kontekstu. Januar. A on je u prošloj godini bio najuspešniji teniser na kraju sezone, osvojio je završni turnir sezone, osvojio je Wimbledon, to nije pomenuto uopšte. Znači, pomenut je samo kao negativni kontekst i to je jedna ta stvar. Pomenuti su svi neki koji su odlazili u penziji i tako dalje. Ja kažem, kolega, ovo nije u redu, zato što ste Wimbledon, koji vam je najvažniji turnir od svih, preskočili, niste ga uvrstili, to je Novak osvojio i niste stavili završni turnir Masters sezone, znači poslednji turnir najvećih 8, gde je sve pobedio. A u kontekstu je postavljen kao čovek koji nije hteo da se vakciniše i zbog toga ga između... I onda opet dobija, posle svih tih 12 meseci, ponovo negativna kontracija. Zašto? Ali da li je to... Pa evo da pokušam i onda da sam ja, na kao to kolega, pitanje. Kolegama rekao da nije u redu, da tako nešto napišu. Ne, ništa se nije dogodilo. To je veliki servis. Čak i to što sam ja kao kolega i potpisao se imenom i prezimenom, jer oni znaju ko sam i tako dalje, u centrali naravno, nije niko reo. Da li možda to vreme u kome sada živimo, gde je pay-per-click zamenio važnost prave istinite informacije i taj moment da je veća vest da je Novak deportovan od toga šta je osvojio, mislim, nema ličnog animoziteta, nego jednostavno u takvim vremenima živimo da to jeste veća vest i više ljudi će da zainteresuje skandal nego uspeh. Jeste. To je definitivno tako. Nekako mi se čini da ljudi imaju malo vremena da se, ne da kažem bave sobom, nego da malo studioznije prelaze i vestima koji dolaze. Nego to na klik, vidi, i on odmah to uzima zdravo za gotovo, uopšte ga ne zanima kontekst ili nešto slično. Znači, nemamo vremena da se bavimo ničim, ako je neko nešto napisao, a dolazi u dane, to je sigurno tačno i mene ne zanima šta stoji iza toga i evo ja sam to pročitao i baš me briga. I to tako funkcioniše. Znači, ide bukvalno iz sata u sat, iz dana u dan i jednostavno sve radimo mehanički. Pođimo od toga da gotovo sve što se danas dešava može da se prinese, može da ti priđe i tako dalje i mi sve po defaultu nekako sve to usvajamo i kao radimo mehanički. Ide ka tome. Ne vidim da se stvari menjaju u pravom smislu na kvalitetan način, nego na nekvalitetan način, a protiv čoveka. Jasno, dehumanizacija. Tako je. Osobe... I između ostalog i dehumanizacija i manje empatije, onda između ostalog manja socijalizacija, nema druženja, sve je mnogo lakše, uradit ćemo to na ovaj način, ne moram da se maltretiram previše, kad mi on već sve sažvakao i tako dalje. Zato što sve to što si pomenuo neće doneti... To me nervira. Znam, jasno. Da. Ali ja mislim da ne možemo ništa trenutno da uradimo po tom pitanju. Po tom pitanju ne. To su i one vesti na klik kada ti u naslovu te neke vesti koje te intrigira, kao ti klikneš, a on na clickbait u stvari zarađuje, je li tako? A to što se u naslovu desilo u tekstu dole i ne postoji, je li tako? I onda se ti iznerviraš i onda kao želi bi da im svašta nešto napišeš i kažeš i onda shvatiš da to nema nikakve veze jer upravo sam i to rekao, znači to nešto što je izazvalo kao pažnju u teniskoj javnosti i tako dalje, čak i moja matična kuća je prokomentarisala na način da je Novak samo nevakcinisan i deportovan, a to što je on osvojio posle toga i uzeo tolike titule, odigrao 11 finala, to nema veze. Ajde. Kada se malo zagrebe medijski glamur, ispod često izbije neka rđa i prljavština. Mislio sam da su bar komentatori lišeni tog pritiska. Dešavalo se da i ja mislim da je gotovo juče i prekjuče ponovo i kolega Viško o tome pričao, jer mu se relativno skoro pre par meseci to ponovo dogodilo i to od istog čoveka, od Srđana. Ja sam i bio u prilici da upoznam i Novaka, ali ne da i popričam s njima, sa Srđanom konkretno u našim prostorijama, jer je sa mojim kolegom radio ne finale, već osminu finale, mislim US Opena, kada je Novak
pogodio lopticom onu linijsku sudiju, baš tada je bio i kao stručni konsultant, jel? Kao roditelj u stvari i Novak je u tom trenutku bio diskvalifikovan. To je naš posljednji susret kad smo se videli. Ali naravno da ne opravdavam nikakav uticaj bilo koga sa strane u tom odnosu. Svako ima pravo da komentariše na način na koji komentariše, ali i onda kada je isti kolega bio nezaštićen od Tijanića sve vremeno na RTS-u, to je bilo isto strašno iskustvo kada opet otac utiče na uređivačku politiku i ako se njemu iz nekog razloga ne dopada dotični, to je nedopustivo da kolega ne stanu na stranu. A kolege nisu stale na njegovu stranu i on je po tim pritiskom, ne želeći u stvari više da dolazi do bilo kakvog konflikta, napustio RTS tada. Ali mu se sada dogodilo i radići na sport klubu, eto. Ista stvar od istog čoveka koji kaže, eto, ti nisi dovoljni patriota, busajući se u neke grudi te patriotske njegove, kako on to prenosi kao da je neki komentator iz Danske. Za mene su to budalaštine, to jednostavno ne treba pridavati pažnju, ali radi se ipak o čoveku koji je kao otac i onda nekako ta, neću reći teniska nomenklatura ovde, već ti odnosi su kao i u svim ostalim sportovima, uvek imaš upliv tog nekog sa strane koji nema veze sa sportom i onda kao i politika u našem domaćem sportu i zato ja imam odbojnost prema našem sportu generalno gledano. To bi trebalo bilo kakvom kontekstu. Da bude moje sledeće pitanje, tako da odličan šlagvort kakva je situacija. Desilo se, ja sam stao na stranu, samo da kažem i onda, a i sada posebno, znači od svih komentatora, kolega, ja ne znam koliko ih je podržalo ponovo viška u svemu tome, on je na jedan fin, kulturan način u prenosu tog Mastersa i odgovorio na neki način Srđu, ne želići da ga on uvlači dalje u te neke, ne znam, njegove insinuacije i tako dalje, ali sam se javno kao kolega koji ga dugo godina zna i koji radi isti taj sport i istog tog čoveka prenosi, da stao sam na naravno njegovu stranu, želeći da zaštitim i njegov integritet kao kolega, a i kao posao koji radimo toliki niz godina, koji nije nimalo lak, iako svi misle da zaista to je tako jednostavno sesti, pričati, mleti o sportu nekom a ti nemaš pojma, svi smo mi bolji komentatori od tebe, to je toliko stresan i toliko užasno težak posao da, mislim, ja to ne mogu ni da objasnim. Poznat je slučaj oca Novaka Đokovića koji je koristio uticaj da se meša u posao komentatora, ali za taj slučaj smo saznali iz medija. Ono što ne znamo je koliko toga zapravo ima. Stiče se utisak da se na komentatora utiče bar 50%. Ako nije više. Ja pokušavam da budem kao da dam malo otklona, da se prijatno iznenadim, a znam da ću biti neprijatno iznenađen. Pa kao kažem 70%. A ja verujem da je taj upliv moćnika, politike, pa i na neki način sportista mnogo veći. Zašto? Pa i ranije se dešavalo da novinari, kolege rade u medijima koji veoma loše plaćaju. Ili ih plaćaju jednom u 3 meseca, jednom u 6, kasne plate i tako dalje. Sve to meni jasno. I onda da bi taj isti novinar da bi mogao da radi, da bi mogao da opstane, da bi mogao da izdržava sebe, porodicu, koga već ima, onda je on na neki način ucenjen u smislu da prihvati možda, uslovno rečeno, nepristojnu ponudu nekog sportiste, da ga veliča. Bez obzira da li ovaj bio dobar, koliko dobar, ne. I ajde malo nešto naš provucio meni, provucio njoj, ono nešto da bi se oni lakše prodali. Znači, tu se dešava trgovina, vidiš, nije mi palo nakon to uopšte. I onda ti dobijaš u raznim magazinima, na raznim portalima, pogotovo i danas, hvalospeve o određenim ljudima, po principu, uglavnom su to isti, iz recimo jednog kluba i tako dalje, pa taj neki klub i tako potencira, pa ti daje malo stimulaciju tu, razumeš, da bi ti mogao da preživiš taj mesec, drugi, treći i tako dalje. Tako da ti i u mom poslu imaš ljude koji mešetare i koji su sposobni i u stanju da za određeni novčani interes nekog provuku, nekog izdignu, nekog ovako. Ja ne kažem da se to dešava i u situacijama kada je to opšte korisno i potrebno, pa ti želiš da promovišeš neki manji sport, da ga izdigneš na viši nivo, razumeš, neke sportiste, tekvondo, način na koji je taj tekvondo krenuo, pa je postao naš nacionalni olimpijski sport sa obilje medalja. Sve su to bili mali sportovi koji su bili neprimetni. Ali kad se na pravi način, odnosno bez ovog nekog mešetarenja njima pristupi, pa recimo postoje entuzijasti koji bi to želi da promovišu i to je dobilo sada bukvalno neke, uslovno rečeno, epske razmere, je postao olimpijski sport, toliko trofejan i on sad može sebe da izdržava. I to je super varijanta. Ali ovo, kada govorimo o tim nekim stvarima gde imaš mešetare koji sami sebe promovišu da bi se prodali i tako dalje, toga je uvijek bilo.
I imaš te ljude koji su naručeni novinari, naručeni intervjui i to se dešavalo. To se dešavalo i u žurnalima, i u sportu, i u, razumeš, Tempu i tako dalje. Pretpostavljam i u svim ostalim medijima koji su imali te svoje sportske rubrike ili sportske stranice, tako da ti ljudi su na neki način bili ne ucenjeni, nego da bi mogli da opstanu, da bi mogli da rade, dobiju priliv sa strane i to je mi jedini bio način da možda preživu tim nekim 90-im, 2000-im ranijim godinama. O političarima da ne pričam. Ako je to preko katastrofa. Ako je to preko 70%... Uticaj politike je preko 70% u sportu. To nema nigde na svijetu. Ne, ok u sportu, nego pričam baš među komentatorima. Isto je, ne menja se da li je, jer sport je neka vrsta informativnog programa, tako da to sve potpada pod to i uticaji su veliki. A u sportu je ogroman novac. Tako da tu gde je ogroman novac, kada ga nema na drugoj strani, onda svi ti dolaze mešetari i onda su tu u sportu, da bi uzeli još više. Da li postoji organizovana cela ta priča, jer toliki broj sporadičnih slučajeva, teško da ne postoji neka organizacija, da li možemo da kažemo da postoji komentatorski lobisti postoje. U koje ti ako nisi s nama protiv kružoci nas ima, kako ne, pa i od redakcije do redakcije i to se dešava. Da ti recimo i ne možeš bez obzira na svoj kvalitet i tako dalje, ali s obzirom na svoje stavove, recimo koji ispoljavaš kao privatno lice, a ne kao komentator, jer si profesionalac, ali se vezuje za tvoje ime i prezime. A ovo je onaj koji, pa pip, to je taj, nećemo ga. Ili njegovo ime i prezime i slika su tu i dok smo mi tu, znači taj neće raditi šta god. Nije bitno, nek radi nešto drugo. Ne treba nam. Ali on je, ne. Rekao je ovaj. Ne samo da je posao sam po sebi stresan, jer se prenos dešava u realnom vremenu. I kad nešto komentator izgovori, to je otišlo milionskom auditorijumu i ne može da se vrati nazad. Na taj stres treba dodati i pritisak da se kaže ono što je naručeno ili prećuti prema uputstvu sa neke druge strane. A sve i da nema nekih naručenih situacija, komentatori moraju strogo da vode računa da ne stanu nekome na žulj, a istovremeno da puni emocija euforično prenose šta vide. Ako nisu po meri, mogu biti kažnjeni preko mere, višegodišnjom suspenzijom. Ovo je da kažemo ljudima, znači početak 2023. godine. Mi pričamo o tome da jedan čovjek recimo ne radi svoj posao, odnosno radi ga sporadično i dalje je on na Eurosportu i tako dalje, ali nema fudbala već 2 godine. U zemlji koja je upravo prešla na putu demokratije. Tako je. Ja sam neko ko je do pre 2 sezone pre toga, znači počevši od te, primere na BK i tako dalje, od raznih MLS liga, ekstra lige, drugih liga koji su se emitovale na između ostalog i BK, pa kasnije na Eurosportu, do Bundeslige 10 godina, u poslednje 2 godine da radim. Iako postoji ono i dalje, ali i emituje se, ali sam ja Smiljan Banjac koji malo na društvenim mrežama eksponira se u nekom možda spoljno, u jednom unutrašnje političko, društvenom, socijalnom kontekstu na način koji možda nije prihvatljiv. Njegovo ime i prezime, pa ajde da kažemo nisam podoban, nisam ja ništa specijalno, ni ekstra. Ima nas koji imamo svoje ja, ili tako. A da li postoji opozicija komentatorska? Pošto očigledno da je to sad pozicija. Izgleda da postoji. Ali jesi ti sam u toj poziciji? Ili se vi nalazite, nisam jedini, ali s obzirom da pozicija drži sve ono što se emituje, onda mi ne možemo da kažemo sad ćemo mi ovo da otmemo pa ćemo sami. A onda odeš u drugo pa onda radim sad u internetu. Ali ne moj, da kažem, posao koji radimo od 2002. godine, konkretno komentatorski, nego u stvari radim ga, ali uz Grand Slamove, kad dođu ovi teniski turniri, ali fudbal je stavljen sa strane. Dobro, ali rad u medijima omogućava dodatnu zaradu, naročito ako je komentator prepoznatljiv javnosti. Takvi glasovi su uvek traženi. Sportski komentator, novinar, ne može da radi reklame, ne može da se slika u nekoj reklamnoj kampanji i tako dalje. To je sve izbrisano. Nikada nije nestalo, znači nikada nije povučeno iz zakona. Ali evo, sad možemo da vidimo razne sportske komentatore da slikaju za razne lance, trgovine, modne kuće, tako su ostali na RTS-u. To su ti naši labavi ili polupropusni zakoni koji ja nikada nisam mogao recimo da zaradim nešto sa strane, kaže ajde sad hoćemo da uradimo neki reklamni blok za recimo lopan sad, neka bude Smoki, nije bitno šta. I onda kaže, vi ste sportski komentator, izvinjam se. Evo sad smo videli u zakonu, ne može, u dobru redu, izvinite, hvala.
Razumiš? I onda odbio. I ne može. A danas sve može. Ali ne svi. Nego nepodobni ne mogu i dalje. Kada pogledaš unazad sve što ti se desilo, i dobro i loše, šta bi eventualno promenio? Hoću da kažem da to što sam odabrao jedno relativno teško zanimanje kao svoje, eto, neko zanimanje i to nešto po čemu sam postao prepoznatljiv, ajde, neću reći namerno poznat, je nešto što ne bih menjao nikada. Dakle, ako se osjećam unazad i ceo taj, uslovno rečeno, i trnovit put od tih početaka preko svih stvari koji su se u raznim medijima u kojima sam radio i dešavale, pa sam uporno nastavljao dalje i da to širim i da to na neki način i sebe usavršavam i da snažim i hrabrim i okruženjem, ne bih to menjao ni za što na svetu. I sve odluke koje sam donosio, o kojima sam pričao, a zašto nisi ostao tu, gde ti je sigurica, pa si tvrdoglavo krenuo dalje, pa nešto ponovo počinje iz početka u nekoj 35. ili 40. godini i tako dalje, sve to isto ne bih menjao ni dan danas, ako se ostanemo unazad. Pa čak i ako na sve to dodamo i taj moment da u 50. nekoj godini tebi neko ponudi da kaže, ajde vratimo se na radio kao tamo gde smo bili pre neki 15 godina. Šta bre da radimo? Pa kad da otvorimo naš internet radio i da radimo ono što smo najviše voleli i da nam niko ne sedi na kičmi, nego da mi budemo naši majstori, naše gazde i sad koliko to traje. Preko 50 nešto godina kao internet radio, pa kako to da postavim, pa kako da je taj sve ćemo to sa našim slušalcima i tako dalje. Nismo pomenuli eto tu Lagunu, na kojem radio Lagunu, vratio sam se radio posle gotovo 10 godina sa Igorom Brakusom. I onda nisam te ne pitao kako je krenula ta sinergija među vama dvojicama, teo sam da te pitam. To je isto da priča, evo, ajde da se vrati sa taj remote. To se desilo tako što sam ja na tom pomenutom golf radiju radio između ostalog noćni program koji se zvao Obavezno neobavezno, a pomenuo sam i na samom početku Miroslava Galanju, čoveka koji je bio neverovatno kefalo i čovek je umeo da pronađe neverovatne načine, da pravi emisije, da u deliću sekunde ovako izmisli naziv, da kaže to će biti tako, vodit ćeš ti, ajde, sedi, ovo, ono. I to je bio noćni program jedan od retkih u tom trenutku. Četvrtkom. I onda se desilo da su taj program koji smo vodili kolega Labud Jovanović i ja, Labud je bio jedan osnivača i vlasnika tog radija, Dejan Ranđelović, ja mislim da si ti, Rađenović, ti se radio možda i na, zakačio si ga na Studio B, pretpostavljam, i još drugi momci koji su se tu smenjevali. Taj noćni program je trajao na 4-5 sati, počinje u 23 i jedan glas je toliko bio fenomenalan u našim igricama koje smo mi pravili, on je pogađao sve. I ko je i šta je, i ko je bre ovaj čovjek i kako, ja sam i sa strane i sad ono kao želići da upoznam tog čovjeka, to je bila 90, recimo 5. godina, 6. godina možda, ko si ti, Igor Brakus, radim Brakus u 3-5 na B92, mi smo kolegi. I znam sve. I znam sve o filmu, i znam sve o ovome i on je uzimao sve moguće nagrade. I ja sam bio toliko fasciniran i kažem Labudu, daj bre čoveče da pozovemo ovog čoveka u program, bre, ono kao da nam ne bude tamo, nego da ga upoznamo. I od tog jednog sledećeg četvrtka kada smo se mi upoznali prvo u gradu, jer ja spletom okolnosti nisam slušao 92, nego naravno Golf radio i Pingvin iz nekog razloga. I čovjek je došao, upoznali smo se tog nekog paneljika, da li bi ti u četvrtak sa mnom na golf, da kao, što da ne? I predstavlja me kao Igor kolega. Kolega mu je prezime. Kao on je kolega naš, ali će biti Igor kolega, kao šta je kolega, pa prezime. I on je bio Igor kolega, da ne bi bio Igor Brakus zbog njegove firme, da mu nešto možda neko ne... Igor sa kolega, tako prepoznatljivim glasom. Tako je, ali to je kao fora isto. I Igor kolega, evo Igor kolega sa mnom u studiju četvrtak. I kaže, ali to će biti to jedno gostovanje, ajde, pitao sam, sve u redu, pa kao ne moramo više. I ne, od tog trenutka, od tog nekog četvrtka, tamo neke 96. u nekom aprilu recimo, do dan danas taj Igor kolega je ostao zauvek. Znači, ne da je dolazio taj četvrtak, nego ćemo i sledeće četvrtke, preko ako želiš, idemo, taksi, dolazim po tebe, idemo gore na Košutnjak, važi. Nijedan četvrtak više posle toga nismo, osim spleta nesrećih okolnosti koji su nas zadesile 99. pa posle 2 godine pauze ponovo sportski radio, pa opet taj četvrtak, pa opet totalno neobavezno do ovog neoba na kraju krajeva koji smo osnovali kao internet radio, ali imamo tu neku neverovatnu tu da kažem
vezu i telepatsku i kakvu god, to se vrlo retko dešava, a da ono kao neki pobratim i braće koje se večito negde ono razvlače i tu su negde i kad nisu, pa se onda spoje posle tih nekih godina i onda bukvalno nastave tamo gde su stali pre 3. Tako je bilo i sa ovim radijom. Poziv na Lagunu da radimo ti i ja ono naše zajedno. Pa ide. Ok, nismo nikad prekidali naše drugarske odnose i to, naravno. I sada ste svaki dan u programu. I sad smo svaki dan u programu od ponedjeljka do petka. Svaki radni dan. Da, od 10 do 12. Dvoje ste bez kormilara, da. Zato što vam kormilar ni ne treba. Pa ne treba, hvala Bogu. Obnev radio, tako se zovemo i to je 24 sata i zaista nam dobro ide u uslovima, ti si sredno sa nama. I volimo da se družimo. I to je splet okolnosti. Zato, tako, splet okolnosti. U stvari, ti znaš Brakusa pre nego ja sam se upoznao kasnije. Mi smo se sreli slučajno u gradu. I on je rekao, ovu priču ostavljam za drugu emisiju koju ću baš sa Brakusom o tome da pričam. Ali činjenica je da je poznanstvo Brakusa i Banjica uticalo na njihovu karijeru, pa i na živote. A ni ja nisam izuzetak. Kad pitaš naše roditelje, sve je u njihovo vreme imalo smisla koje naše generacije ne razume. Oni su se borili da izgrade zemlju, a mi smo došli na gotovo. Ako pitaš nas, mi smo ti koji su nešto u životu radili kako treba, a ovo sada je bizarno. Ako i klinci nemaju više taj apetit, taj žar, tu ambiciju, inicijativu da sami zaplivaju s ajkulama i zauzmu svoje mesto u istoriji. I to je statistički gledano tačno, čast izuzecima. Ali koliko su zbog toga krive mlađe kolege koji ništa ne pitaju starije i iskusnije? Ili možda nemaju tu strast jer im baš starije kolege nisu prenele? Ovo drugo preće biti da je i ovo drugo u pitanju, jer i ti koji bi trebalo da im pominju također su izgubili neko interesovanje, a ja mislim da je brzina života i svega što nam se događa došlo do te mere da ti mladi koji bi pratili 2 sata kvalitetnog recimo fudbala, njih ne drži pažnju. Njih ne drži pažnje u smislu, ok, ako su neke igrice ili umreženja u pitanju u tom nekom smislu koji njih zanima, tu će provesti i više sati, kad prošlo 5 sati, sedeći u stolici, jel tako? To je danas tako, neću reći većini slučajeva, ali gledajući kako se otvaraju poput apoteka, ove igraonice i gamerske i tako dalje, a i bivajući par puta i na Gamescomu, kao neka vrsta čoveka koji je kao radio neke prenose PES-a i tako dalje, pošto Brak i ja prenosimo između ostalog i PES-a već 3 sezone unazad, iako nikad nisam igrao taj fudbal, odnosno PES, jel Sony PlayStation, ali eto, nekako su ti mladi nas počeli da kapiraju te matorce, dvojica koji prenose i taj PES, iako ga nikad nisu igrali aktivno. Ali hoću da kažem, i vraćam se i definitivno završavam, mislim da to što oni ne znaju ko je bio Mladen Delić, ko je bio Nikita, ko su bili sve te legende našeg sportskog komentatorskog poziva, mislim, oni to i ne moraju da znaju, čisto mogu fenomenološki pa negde sad da to pročitaju, pronađu i tako dalje, ili neki snimak na YouTube-u, hvala Bogu to postoji, ali bilo bi im smešno. Bilo bi im smešno u smislu, ma daj, kao prevaziđeno, ta medija, ovo realno, ma da ovo blamira se, sad neki u stihovima, razumeš, brz kao strela, Mitar Markela, pa kaže u program, kaže, daj bre, to je prevaziđeno, o čemu priča ovi matorac? Ali sa druge strane, ja sam igrao PlayStation, PES na PlayStation i mogu ti reći da su komentatori izuzetno dosadni. Znači, toliko su dosadni na PES-u, tako da nije čudo što ste vas dvojica u timu komentatora za prenos. Da, mi se trudimo to satirično i da malo izmišljamo razne priče o igračima da bi ih zainteresovali, razumeš, da to prate. I onda vidim po komentarima, uglavnom tamo, pošto to live se sve prati, jel, tu se loguju, pa onda tu pišu jednim s drugima i to sve, i onda vidim da su ti uglavnom tinejdžeri, ali kao kapiraju. Pa se mi onda, neću reći spuštamo, ali mi smo, jel tako, prošli tinejdžerski period, a oni su tek u njemu, pa onda znamo da se prilagodimo i tom nekom modalitetu, vidim da im je zanimljivo. Tako da s te strane, kad vidim da im je zanimljivo, super, ali ja mislim da gube s obzirom na tu brzinu protoka vremena i svega i da ih ne drži mesto, osim ako se igraju i to u gamerskim nekim fazonima, da jednostavno nemaju pažnju. Ne znam kako, ali to vidim kod mladih, da uvek su u nekom speedu, u nekoj brzini, ćao, moram da idem, uvek su to nešto a sad da ga ti nateraš i da gleda, recimo, osim ako ga taj film baš ne zanima, znaš, kao 2 sata sad da sedi da gleda film, nema teorije, ja mislim.
da tinejdžer prosečan toliko vremena provede recimo uz ekran i da prati sport, nema teorije. Osim ako nije sportista, zaista. Ali vidi ovo, u ono vreme kada sam i ja počinjao na neki način, imaš to filtriranje, jel? Pa se neko brine o tebi, pa taj neki urednik kaže, vidi ovo ovako, pa znaš, dikcija, pa kao imaš ljude koji ti pročešljaju vesti, pa kao, znaš, ne može ti samo napišeš pa sedneš pa pročitaš svoju vest, pa to je to. Ali ja mislim da su to tako akceptujem. Molim? Odem na BK, takođe, znači tad kao, i sad tamo postoji škola dikcije. Postoji takozvana BBC škola, ona čuvena, kad se kaže pojam nečega, televizijskom formatu i to, BBC školu ti malo prođeš, par nekih sastanaka, kurseva i tako dalje, i onda tek ideš u program, način pisanja vesti, onda nosiš kod lektora, jel tako, da to ona proanalizira, ispravi, evo, opet napišeš i onda ti ide u prompter, pa se to čita, ide u vesti, kao tvoje vesti i tako dalje. Sve smo mi to prolazili. Danas toga nema. To hoću da kažem. Znači, danas toga nema, ja mislim da toga danas nema čak ni na RTS-u. Mladi dolaze, na mlade niko ne obraća pažnju. Kad ja gledam isto mladog kolegu koji čita recimo sportske vesti i tako dalje, bez tačke zareza, bez ičega, bez neke dikcije, a ja smatram zaista koliko god to ego tripet, ne znam, tripozno izgledalo, ja smatram sebe osobom koja vodi računa o dikciji, bez obzira koliko brzo, sporo priča i tako dalje, imam tačku zarez otprilike. I kad pričam, znam o čemu pričam, to je ono što je najvažnije, ali gledajući kolege mlade koji čitaju bilo kakve vesti, ti vidiš koliko su oni uplašeni. Sad kroz ovo iskustvo, govorim od 20 i nešto godina, ti vidiš da sa njima niko nikada nije radio, da su oni bukvalno pušteni to ispred, da čak su sami možda i pisali vesti, nema nekog urednika da im posavetuje nešto da im kaže, nego samo niko ne obraća više pažnju na njih i zbog toga izgleda onako ko srna ispred. Upali se reflektori, vidiš srno onako koja je preplašena, gleda i čeka samo da vesti prođu. Nema pojma o čemu priča. Stvarno, nikad mi nije predstavljalo nešto sad se ja smara s nekim klincem, da ga ja tu nešto, onda dođu, jel možemo da sedimo s vama u kabini ili neko, da sluša kako jedan prenos funkcioniše. Kako da ne, naravno, ja pitam ovog urednika, znači, jel može da samo sedi čovek mlad, student sa strane, kako da ne, nikad nikakav problem. Toga danas nema. I to je ono što je jako tužno i kad te pitaju, pa kako ja mogu ikada sad toliko komentatora, kako ja sad mogu da dođem i da postanem komentator, misliš, šta da mu kažeš? Način na koji sam ja postao komentator je potpuno, kao da nije prošlo 20 godina, nego 20 svetlosnih godina način, eto, kažem ti ja preporuka, pa to nešto sedenje, pa učiš, upijaš sa strane, u to nisam morao da završim fakultet baš, da bi postao sad baš novinar, pa kao sportski novinar kroz neki kurs i tako dalje, ali tu na licu mesta u toj televiziji koja je vodila računa o svakom ko je došao pojedinačno imenom i prezimenom, znači ja dođem već sutra, neko ko me ne poznaje, znam moje ime i prezime. To je osnovna razlika. Danas onoliko dece po nekim redakcijama, vidiš, oni trče i jure kao u javnim preduzećima isto, pa niko ni na koga ne obraća pažnju i zato to izlazi i nema kvaliteta na kraju u tom izlazu. I svi se nerviraju, svi nervozni. Ja naštavno ličim, Bože, kako ja ugasim, čim čujem tebe ili kao banjca, nije bit, ja odmah ugasim, prebacim Engleza ili tako. Slobodno. Pravo izbora, to je demokratija, je uvek. Ranije se dešavalo i meni, ti me i tako iznerviraš kroz Novakove mečeve, jer naravno frustracije ljudi leče i na neki način, pa i ja kroz Novakove mečeve, pa znaš ako on počne da gubi, on me krivi komentator, ja sam kriv sam sebi, možda da uradim da se prekrstim noge ovako ili da ustanem da prošetam po off kabini, možda će mu krenuti, sve su to neki rituali koje smo svi mi komentatori prolazili, radit će recimo neki domaći sport, pa tako i ja. Pa i ono čuveno finale sa Nadalom 2012. koje je na svu sreću dobio 5 sati 53 minuta, najduže u istoriji tenisa. Ali sam ja bio akter i smatrao sam da sam mojim ponašanjem, mojim hodanjem 3 sata po kabini, cupkanjem, neizlacima u WC, Čekaj, meč je trajao 6 sati. Pa 5:53, to kažem. I ti sve vreme... Pa sve vreme sam komentarisao. Znači ja sam komentarisao taj prenos, to nije ništa, mi komentarišemo u kontinuitetu nekaj put 8-9 sati kada su Grand Slamovi s mene, tako. Ali taj konkretno sam meč je trajao gotovo meni, znači to ulaz, pa dodela pehara, one stolice, znači meni je trajao 7 sati. Ali na kraju je bar bilo happy enda, jel? Za sve nas, pa onda kao možda sam mu pomogao što sam ja 3 sata cupko, pa sam radio čučnjeve, pa istezao noge, znaš, kad on nije mogao, pa sam pogledao u neba, kažem, gledate, novače, samo cepaju, ljubi krst i idemo dalje, eto. I onda šalom na stranu. U sebi ili program?
Pa bilo je to, on pogleda u nebo i ovako kao nešto je uradio, ovako je rekao čujete, samo nastavi. Imam ja te izlete, drugačiji sam od tih nekih drugih i umem, ako vidim nešto, pa sad je recimo Nadal kao uzo poen, u stvari nije, poskočili iz njihovog boksa i sad je rekao sudija da je out, ja kažem može, sedite dole. Mislim, neke naše te internet, to se nekome možda ne dopada, ne veze, meni se u tom trenutku dopalo, malo sam drugačiji, izvinjavam se šta da radim, idemo dalje. Ali uglavnom se ljudima dopalo, jer imam te neke moje sa strane, te neke satirično, inspirativne momente, kada volim da kažem neke naše stvari koje mogu da iskoristim u trenutku. Slušali ste Narotokratiju. Moj gost bio je Smiljan Banjac, sportski komentator i radijski voditelj. I nadasve jedna multinadarena ličnost sa kojom je uvek čast provesti vreme. Ostanite uz Obneub radio, naročito radnim danima od 10 do 12 časova jer je tada najslađe slušati. Sportski pozdrav!